ljudi. Ajde da merimo. Mile ima ozbiljnu ribu. Mile ima ozbiljnu ribu. Čekamo da je vidimo. Samo legano. Ne želim vidjeti. Pumpaj ga, brate. Ne mogu. Stvarno? Ne mogu. To je smuđina, druže. Da znaš. A ba da, da jeste smuđina. To krupan. Polako ide gore. Šta ceniš, je li petica? Mislim da je tako nešto. Lepo radi ovaj celilo. To je to, bre, zato! Čapi se tako da joj...